Ajmo. Ajmo, ko će prvi? Predivno izgleda te večeras. Hvala puno. Ceca ili tata Veljko slavio već od jutra ili sad čeka veselje? Ne, tata je sportista. Da. Čekamo goste i danas će biti poseban dan. Mojim te Ceca, ko je obukao ovog malog smekera ovdje, znaš? Ko se pobrinu za... Pa ovo je Veljkov smoking. A je, Veljkov? Veljko je svoj prvi rođendan slavio ovom smokingu. Patike su, naravno, novi. Ali ovo je tatin styling kada je tata punio prvu godinu. Znači pravi tatin sin. Da li ti je brzo nekako proletalo ovih godinu dana? Pa jeste, iskreno jeste. Zaista i mnogo sam srećna i ponosna i zaljubljena ovog mog lepog Miša, tako da to je sve što mogu da vam kažem. Jeste spremili li vi možda dečji repertoar? E pa nisam. Ali zato su zadrženi drugi ljudi, samo smo mu napravili, on je mali do duše, ali će imati uspomenu, napravili smo mi baš onako jungle bajku, safari, tako da će imati kako raste šta da gledate. Ko je bio zadužen za dekoraciju, divno se izgleda? Moja sestra je tematiku. Mm-hmm. Koja pesma je večeras glavna za poručbinu? Koja mora da se ispoštuje? Dobro, dobro. Bilo teško poklon za Željka. Ipak ja ipak čekam da on napuni jedno tri, pa ćemo lako s poklonom. Da li je Veljko bio ovako miran? Pa nije. Ni ovaj nije miran, ni onaj nije bio miran. Jel' spocačeno Veljka kada je bio mali? Da, isti je Veljko. Ali on je beba, on se još menja. Tako da... iako liči i na mamu, mama mu je lepotica, tako da sve nam ide u čelju. Anastasija kaže da je već počela nešto da priča. Pa priča, mama, tata. Novina da je spustila. A bada. Ruku na usta što smo učili, ništa. Ali, ne daju ti mikrofon. Jel da? Jel dođete da kaže baka ili ga učite da kaže tjeca? Pa sad nemam utjecaj nikako. Naravno, zvaćemo onako kako treba. Ali Ceco, izgleda da mu je... Unesi ga tamo. Izgleda moja omiljena igračka mikrofon. Pa šareno. Izvolite ljudi, čekaju me goste, ako imate nešto konkretnije. Spremate za svoj rođendan možda? Spremam se danas, pa sutra ne, pa kako kad. Vidjet ću da li ću proslavljati ili neću, u zavisnosti od raspoloženja, pošto nam se nanizala slavlja u zadnje vreme, vidjet ću da li ću biti raspoložena. Kako je najveseliji na proslavi? Pa svi su veseli. Zaista su svi veseli. Nama je to poseban dan i... Zaista uživam u tome i zato i priređujemo našim prijateljima uz porodicu da se ljudi dobro provedu i da se lepo vesele. Što mislite, kako se Veljko snašao u ulozi oca? Sjajno, molim. Sjajno, zaista. Predivan otac, pažljivi posvećen otac i ja mogu da kažem da je za stotku, ne za desetku, nego za stotku. I otac mu isto bio takav, tako da je to jedan dobar gen. A Bogdana? Majke se podrazumevaju. Da li je Aco Pejević učeras najraspoloženiji za šalu? Pa ima tu dosta gostiju koji su super duhoviti i raspoloženi. Moji kolege, molim te ustani, ne volim da si na kolenima. Ali ti zbog koleginice, pa stani ovdje. A blokiraš? Uće pored mene. Da li je Aco Pejević poznat po tome da prosipa dobre šale? I Lukas. I Aco, i Lukas, i Haris, i bit će tu moj kolega koje ja privatno mnogo volim i s kojima se zaista privatno i družim. Neki nisu mogli da dođu pošto su već bili na putu, ali pošto kao što rekao mi imamo dosta slavlja, a generalno meni ne treba neki poseban povod da se družim sa prijateljima, ovaj put je kako tako je, ali kažem bit će dosta mojih. Da li ćete nekada trebati i odmor od svih tih silnih proslava? Na, meni je lepo. Lepo, ma kako bre odmor korona godine danas, mi smo družili, viđali sa ljudima, baš mi prije, zaista mi baš prije. Prijelo bi narod da napuniš ponovo ušće ili tako nešto slično? Prijelo bi i meni, ja bih voljela jako, pa ako ne snimim taj album, šta ću? Ja ću sljedeće godine da organizujem ušće i bez novog albuma, jer sad šalu na stranu zaista i preko društvenih mreža imam dosta upita za to, Ceco, kada će koncert, kada će ušće. Zaista je to jedan muzički događaj u našoj zemlji na koji sam izuzetno ponosna. Pa sad ako nema novog albuma, napravit ćemo ušće s
pisao neku zvole moje pesme i da ćemo se sjajno provesti kao i poslednji put. To je to, hvala vam ljudi. Hvala vam. Ljudi, uživajte. Samo malo, možemo da ga snimimo, samo malo, postavljamo ga. Hvala vam. Samo da nas ljudi, sekundu jednu. Sekundu jednu styling samo da snimimo malo od glave do glave. Fotografi su. Fotografi su odradili mini snap. Evo pomeriću se. Ne toliko. Fotografi ste vi ste Kalimrović. Može ovdje malo, vaše levo, vaše levo. Pogledaj to.